partijski drugovi, drugarice i članovi PUPS-a, da je meni, Marici Pačiću, neko rekao da će mi se desiti ovo, odmah bi ga uhapsio. Evo kako je to bilo. Jedno jutro ispred vlade Srbije desio se protest, narod štrajkuje. Znam da nisam slobodan, mada bi ih malo mlatio, jer akcija što oni traže, Dinčić nije platio. Ne verujem brojem koliko ima kleveta, sve liči kao 99-a. Gledate Dnevnik Radio Televizije Srbije. Ja ih pitam, ljudi, zar vam je do nereda? A oni psuju svima odreda. I još ih pitam da li znaju čega ja sam ministar. A oni kažu, Marice, ko je sveti car? A dobro, ovo sam malo dodao. Svi kadrovi skupštinski, baš svi, isti smo suštinski. U skupštini ljudi iz dosade, sve stranke i članovi vlade te. Nehotice muvaju s kadrima, u vlada, vlada, u vladi premijer s platama, u vlada, vlada. I niko ne brine za svoj štek, jer sad je korupcijski vek. Da sam Đelka, jurio bih vize, da sam Voja, ne bih imao krize, da sam Ratko, sakrio bi se, da sam Češelj, prokleo bi sve, da sam Groba, ne bi se nervirao, da sam Slađa, ja bi devalvirao, da sam Belja, lečio bi se, da sam Vuk, svi, sjedali bi me, svi, kadrovi skupštinski, baš svi, isti smo suštinski, u skupštini pljuju iz dosade, sve stranke i članovi vlade te. Nehotice muvaju s kadrima, u vlada, vlada, u vladi premijer s platama, u vlada, vlada. I niko ne brine za svoj štek, jer sad je korupcijski vek. Svi, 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 klepaju svi, klepaju svi. Ajmo, narode, svi, klepaju svi. Ajmo, narode, tako je, vidite kako klepaju, može protest da bude dobar. Dobra stvar, kao onomad kad smo napravili onaj kontrameting.